Dobrodošli u prvu epizodu. Ja sam Kristijan, a Stefan mi je sad nešto namestio. I da, sad ovo ne može da se pokrene. Tako, ne baguje mi. Joj, Stefane, čuti me. E, dobro, gde sad idem? Idemo negde. Tamo sam sve ribu pecu. No, to je dosadno. Evo, idemo u Rio Tropical da odigramo Herbu mini igru. Šta? Šta? Kakav Houdinija? Ne. Joj, razbit ću te. Neću da pecam. Idem da odigram Herbu mini igru. Izvinite, ovde je Stefan koji isto ima YouTube kanal i stalno... Dobro, nema moja mama. Čuti. Evo, čuti. Ne, nedelju dana treba da prođe da bi ti mogao u mini igricu kao da igraš Herbovu neku mini igru. Da, tačno. Pa, skupljaš novčić i ako skupiš 10 dobiješ nekog indijanca kao. Ne, dobiješ masku indijanca i to poglavice. Da, da ideš ko... Znam, vamo hoću da idem da vidim. Nema. Da ideš ko neki ludak i da govoriš hula hula, hula ha, huha, hula, ha ha ha. Ma ćuti, viš da ne mogu da se skoncentrišem na igru, već sam sve izgubio. Ćuti! Hvala. Dobro, sad se ustane, idi sad te upucam, bre. Nemo, ja i dalje stojim. Dolazi vamo. Šta ti? Kako sam te slomio? Jel stigao ovu igru, a? I kad si igrao zadnji put? Pa šta? Snimam 6 minuta. Snimat ću... Snimat ću 6 minuta i onda uključi. Onda izbaci taj video.
Nisam te slomio, samo sam te pipnuo. Tu, tu. Koju ribicu? Samo da vam pokažem kako se peca i što se tiče ovog snimka, završavam. Dođi ribi, ribi, ribi. Zašto su ribe glupe? Eto zašto. Ovdje ribe ne vole hleb. Popecaše sve ribe odavde. Vole, vole. Šuti. Kupi mamac. I gotovo. Višnja. Za novčić. Daj mi višnju. Višnju, višnju, višnju. Hvala. Sad ako višnja ne radi, ubit ćete. Pa ja bi te zadavio, neću. Oću. Završavaj tu epizodu. Pozdrav ljudi.